Glumci Pirotskog narodnog pozorišta ponovo su, posle više od 6 meseci pauze, igrali pred publikom u sali. U komadu Kako smo spremali gospođu ministarku predstavljen je proces rada na predstavi u poigravanju reditelja i dramaturga sa aktualnim dešavanjima i umetnošću. Na ovaj način prikazani su i odnosi uspostavljeni u kolektivu koji su ogledalo odnosa u društvu, kaže reditelj Spasoje Žamilovanović. Za nas je bilo veliko zadovoljstvo da konačno igramo u našoj sali. Dakle, da pokažemo kako je nama bilo sve ovo vreme. Tako da ovo nije klasična predstava, dakle tu je malo nešto i o nama, nešto o situaciji u kojoj smo se našli i kako mi radimo na predstavi. Mi smo se trudili da pokažemo i onu drugu stranu. Nije baš to tako kako smo mi prikazali, malo smo preterali, ali dobro, ima svega i svačega u pozorištima u Srbiji, tako da je ovo jedan odraz, mislim, ono što se dešava iza scene u svim pozorištima. Čini mi se da smo uspeli da povežemo i Nušića i ovu sadašnjost. Ono što mi do sada nismo pričali, imali ste priliku da vidite stvarno nas, kakvi smo iza scene, kakvi smo od samog početka i razgovora o radu na predstavi pa do same premijere. Ja ću se samo osvrnuti na one mesece korone, ne sećam se da ste nešto drugo radili, sem što ste čitali knjige, slušali muziku, gledali predstave online, gledali filmove, gospodo draga, to je kultura. To je ono što nećete da uložite, to je ono što vas izgleda danas ne zanima, e pa kada se desi ovako nešto, vidite da jedan narod bez kulture nema svoj identitet. Pored čuvene Nušićeve gospođe ministarke, u pisanju komada Spasoje Ž. Milovanović koristio je i svoj tekst Škola za manekene, kao i još dva dramska teksta Autoputem Ane Đorđević i Kabare kabare Branislava Nedića. Svi su oni drže na okupu zahvaljujući pre svega gospođe ministarke i predstavi i tekstu Autoputem Ane Đorđević. Naravno, naše razmaštavanje dok smo spremali ovu predstavu i naš odgovor na sve ono što nas tišti, ne samo po pitanju korone, nego i po pitanju organizacije pozorišta, po pitanju odnosa društva prema pozorištu i pozorišta prema društvu. Dakle, čitav niz tema koje se prelamaju kroz pozorište i koje pozorište nekako apsorbuje i čini da sve to deluje jako relaksirano, a zapravo nije nimalo relaksirano. Kostime i scenografiju radila je Katarina Filipović. Kompozitor je Stefan Filipović, za koreografije je bila zadužena Danica Ničić, a kao vokalni pedagog angažovana je Anita Nikolić.